nadica. Poglejte, ovo je kokošinjak. A ovo je metla. Mako ćemo otpriti. To je petija. Ta viće, ta kukuriće. Hote, ćemo si pogledat čalipoga slatkoga. Pogledajte, ovo su mali piplići. Mali žuti piplići. Čemo je pobrojit? 1, 2, 3, 4, 5. 5 žutih pipličev. A mama je kokoš ili kočka. A tata je petija. Kočka, kočka s pipliči, kamo ćeš pacititi? Tamo, tamo gorika, kaj kokošinja prodika. Kočka, kočka s pipliči, kamo ćeš pacititi? Tamo, tamo gorika, kaj kokošinja prodika. Kočka, kočka s pipliči, kamo ćeš pacititi? Tamo, tamo gorika, kaj kokošinja prodika.